11 letećih tenkova stiglo je da brani nebo Srbije, čime je naša vojska postala najsnažnija u regionu i po broju helikoptera. Šta će još biti kupljeno za srpsku armiju? Koliko će još vojnika i specijalaca biti primljeno? To su neka od pitanja za načelnika generalštaba Vojske Srbije, generala Milana Mojsilovića. Generali, dobro jutro. Hvala vam što govorite za naš program. Dobar dan, Marija. Evo, mi da ste zvali. Dakle, 11 takozvanih letećih tenkova ili letećih tvrđava borbenih helikoptera, sad me vi ispravite ako grešim, Mi-35P, stiglo je u ruke Vojske Srbije, također Airbusova transportna aviona 2. Koliko to znači za odbranu našeg neba? Pa prvo bih istakao da je bilo jako lepo biti na aerodromu Batajnica pre neki dan, kada smo imali prilike da građanima Srbije prikažemo i pokažemo deo planova u razvoju operativnih sposobnosti ratnog vazduhoplovstva. Želeo bih da istaknem da smo 2021. godine u decembru mesecu na jednom, po meni, veoma značajnom sastanku u Nišu, vrhovnom komandantu i predsjedniku... Sada ćemo vidjeti samo tu sliku dok pričamo, samo da kažem kolegama u režiji, izvinite. Predsjedniku Republike referisali o stanju operativnih sposobnosti Vojske Srbije i predložili smo mu mere za razvoj operativnih sposobnosti u narednih 5 godina. I evo od 21. godine, kada su potpisani svi ukazi i dobijena direktiva za izgradnju operativnih sposobnosti, ratno vazduhoplovstvo protivvazduhoplovne odbrane je dramatično uvećala svoje sposobnosti. I ono, pravo da vam kažem, Marija, više nije isto u odnosu na prethodni ambijent. Ovo što smo videli pre neki dan je deo, da ne kažem, projekta. To je deo napora koje je utrošilo Ministarstvo odbrane i Sektor za materijalne resurse, naravno uz rad i aktivnosti vrhovnog komandanta. Obzirom da smo 22. godine imali elemente od uticaja na projekciju i realizaciju naših ambicija i planova, neposredno dešavanja u Ukrajini, direktno su u geopolitičkom smislu uticala na naše ambicije, naše planove. I u tom smislu ja sam zahvalan ne samo vrhovnom komandantu, nego i ministru odbrane i čak i pomoćniku ministra gospodinu Miloradoviću na iznalaženju rešenja koja nisu nas usporila u kontekstu izgradnje operativnih sposobnosti ne samo ratnog vazduhoplovstva nego i Vojske Srbije u celini, već su iznalažena određena rešenja koja podižu nivo naših sposobnosti na najviši mogući nivo. Mi građani su imali prilike da vide 11 helikoptera Mi-35, što čini ukupnu flotu od 15 helikoptera tog tipa koje mi raspolažemo u ratnom vazduhoplovstvu. I da naglasim da su to helikopteri najsavremeniji. Oni definitivno imaju veoma, veoma savremeno naoružanje. Pored helikoptera koji ste mogli da vidite, a oni su naravno bili u raskopljenom stanju, obzirom da se transport sa Kipra vršio drugim vazduhoplovima, pored toga mi smo u paketu dobili ubojna borbena sredstva, rezervne delove i sve ono što čini sporazum oko nabavke navedenih helikoptera. Pored 4 nova, ovih 11 će imati svoju dinamiku i faznu pripremu. Naravno, znate da moramo da ih sklopimo, da odradimo određene tehničke servise, određen tehnički nivo održavanja i ja cenim da će u prvoj polovini ove godine helikopteri imati svoju dinamiku i operativnu upotrebu. Evo da kažem i građanima da u našim projektovnim planovima mi u aprilu mjesecu ćemo imati jednu malo obimniju združenu taktičku vežbu s bojnim gađanjem i eto prave prilike da Mi-35 u brojnoj veličini od 6 komada koji su stigli iz Kipra budu prikazani u određenoj borbenoj upotrebi. Želim da naglasim i sledeće. Znači, na aerodromu smo prikazali dva transportna aviona KASA 295. Bilo je zadnji moment da tu vrstu sposobnosti ratno vazduhoplovstvo drži, obzirom da postojeći avion Jan-26 polako im se ciklus i vremenski eksploatacioni normativ gasi. I bilo je bukvalno u dan da odlučimo koji avion treba da nabavimo i u kom pravcu
i da li tu sposobnost gubimo ili dobijemo. Nabavkom ova dva aviona koji primarno služe za transport ne samo vojnika nego i tereta, odlučili smo se da zbog kompaktnosti i možda i male veličine vazdušnog prostora u Srbiji, taj transportni avion bude primeren našim uslovima rada i da on, pored određenih i veoma dobrih tehničkih performansi, obezbedi da možemo imati vazdušni vojni saobraćaj unutar Srbije, odnosno i na destinacijama gde su angažovani naši vojnici van granica Republike Srbije. Nakon ove isporuke, naša armija ima ukupno 62 helikoptera, ali tako? Tako je. To tačan podatak. I kako su preneli mediji, nabavlja se još 10 do svih armija kada se uporedi sa ostalim vojskama u regionu. Srbija ima najviše helikoptera, prva sledeća na listi je Hrvatska sa 50 takvih letelica. Znate šta, da iskreno da budem, mi smo u poziciji da budemo vojno neutralni. Vojna neutralnost podrazumeva da imate određene sposobnosti da samostalno radite i štitite ne samo vazdušni prostor, nego Republiku Srbiju u celini. Vidite da Marija više niko ne pominje MiG-29, na primjer, eskadrilu koju imamo i koja nam služi da imamo sposobnost kontrole vazdušnog prostora 7 dana u nedelji, 24 sata. Mi imamo lovačku paru MiG-29 naoružanu da u borbenom smislu bude u vazdušnom prostoru u nekom 5. do 7. minutu, zavisnosti od parametra dobijanja signala za uzbunu i da na taj način se ostvari kontrola vazdušnog prostora. Sa druge strane, mi radimo modernizaciju postojeće lovačko-bombarderske avijacije. Orlovi u brojnoj veličini od 14 komada trenutno su u modernizacionom paketu gde se napadno-navigacioni sistem menja, dopunjuje, osavremenjava, stvara se sposobnost upotrebe orla i danju i noću u termovizijskom spektru uz naravno primjenu nove savremene municije. Vi dobijate jedan avion koji zaista ima adekvatnu vrednost upotrebe u našem vazdušnom prostoru, a namenjen je prevashodno za udare po zemlji, odnosno za vazduhoplovnu vatrenu podršku jedinica kopne vojske. Dolazimo do toga da se plan realizacije nabavke helikoptera Airbus 145 dolazimo u vreme za realizaciju. Očekujemo pristizanje 11 komada u sledećoj godini, što će definitivno upotpuniti kompletnu sliku ratnog vazduhoplovstva. Ono što je nama naređeno od strane vrhovnog komandanta i predsednika Republike Srbije je da sve letelice sa kojima raspolažemo u ratnom vazduhoplovstvu moraju biti naoružene. Tako da ste imali prilike da vidite i školsko-trenažni avion Lasta na Batajnici sa nosačima i podvesnim elementima za gađanje. Da li će se upotrebljavati primarno i sekundarno, nije bitno, ali u svakom slučaju sva naređenja koje su dobijena se ne samo poštuju, nego primenjuju u praksi. Predsednik je rekao da je potpisan još jedan ugovor o nabavci na oružanje vredan 311 miliona dinara sa jednom prijateljskom zemljom. Taj ugovor bi trebalo da prođe verifikaciju u parlamentu te zemlje. Kada očekujete da će to na oružanje stići u našu zemlju? Ja iskreno da budem, bilo bi malo nekorektno sa moje strane da razgovaram na tu temu i po elementima određenog sporazuma dok ti sporazumi ne prođu određenu nostrifikaciju ili saglasnost ili ne znam nija parlamentarna neka odlučivanja kod ino partnera. Ali voleo bih da vašu pažnju usmerim možda malo i da izađemo iz ratnog vazduhoplovstva. Ja sam još prošle godine naznačio da smo mi opremanje ratnog vazduhoplovstva doveli otprilike na nivo kada bi mogli komotno da pređemo u opremanje kopnene vojske. Nama je još ostalo da se isporuče radari. Ti radari na operativnom i na taktičkom nivou omogućavaće nam potpunu radarsku sliku i kompaktnost na čitavoj teritoriji Republike Srbije, produženo za određene tehničke performanse i za region, što znači da ćemo moći posmatrati stanje u vazdušnom prostoru i van Republike Srbije. Neću da vam kažem za koliko. I u
U tom segmentu kad imate radarsku sliku, kad imate raketne sisteme, kad imate lovačku avijaciju, lovačku bombardersku usput, imate sposobnost da transportujete vaše snage i trupe vazdušnim putem i da podržite, naravno, kopnenu vojsku, posebno sa raketama ataka koje imaju, znači, sposobnost uništavanja protioklopnih ciljeva na daljinama od 6 do 8 kilometra, možemo govoriti da je Vojska Srbije spremna da svoje težište u opremanju usmeri ka kopnenoj vojsci. Kad govorimo o kopnenoj vojsci, ja sam zaista ponosan na ono što smo uradili u prethodne zadnje dve godine. Ja ne mogu da vam opišem kakav je odnos nas vojnika kad posle ne znam nija koliko godina oklopna borbena vozila date pešadijskim jedinicama. To nije samo iskorak u smislu novog sredstva koje se dobilo u jedinici, već je iskorak da se, hajde da kažemo tako, obična pešadija stavi u oklop, obična pešadija je na točkovima, manevarske mogućnosti, manevarske sposobnosti povećane, a da ne govorimo o tome da ima sa sobom određenu vatrenu moć od koga ne zavisi. Znači, jednom reču... To vi najbolje znate jer ste bili tenkista. Tako, jednom reču, izlašli smo iz cerade. Do tada je naša pešadija se prevozila tamovima 150, sada je dobila borbena vozila Lazar i to na način da smo u sve pešadijske bataljone u jedinicama brigada kopnene vojske dodelili po 10 borbenih vozila Lazar. Sledeća faza je istovetan otprilike broj s tim da će ti novi Lazari biti naoružani topom 30 mm, novim sistemom za upravljanje vatrom i nada sve se sposobnost tih jedinica podiže. Miloše velike, mi smo završili, privodimo kraju opremanja 72. brigade za specijalne operacije, ulazimo polako u opremanje sa tim sredstvima jedinica i bataljone vojne policije. Imamo male Miloše, trenutno smo zahtevom i potpisali određene sporazume, očekujemo isporuku za još jedno 20 komada, što bi činilo ukupnu brojku od 30 malih Miloša, naoružena sa mitraljezima 12-7, ručnim raketnim bacačima 60 i 90 mm. Imamo vozila MRAP za takođe pešadiju, u veliko su primljena, 10 komada, nalaze se u pešadijskim bataljonima, u toku je njihova obuka. Borbena vozila OTM M20 i SVAPA, novo modifikovano borbeno vozilo, takođe ide u pešadiju. Pored toga u ove godine smo dobili, isporuka je bila, kupili smo 66 hamera, nismo dangubili, nismo trošili vreme, sve jedan hamer je naoružen mitraljezom 12-7 sa određenom kupolom i nekim modifikacijama koje je Vojno-tehnički institut napravio. I moram ovde da naglasim i sledeće, da najčešće mi pričamo o avionima, pričamo o tim nekim krupnim i složenim borbenim sistemima. Jeste, ali moram da iskažem i posebno zadovoljstvo što su i pešadijske jedinice u delu koji se odnosi na streljačko naoružanje počele da dobijaju savremeno naoružanje, nove službene pištolje EZE, zatim automati su se pojavili. Posebno će biti radosni moji tenkisti jer penzionišemo automatski pištolj, takozvani škorpion. Svi koji se i ole bave ovom problematikom, znaju o čemu pričam, biće im dodeljeni novi automati za svakog člana posade, ne samo tenkisti, nego i mehanizovani sastavi, odnosno i oni koji se nalaze u artiljeriji, u oklopu i oni koji se nalaze u raketnim jedinicama PVO. Generale, da vas pitam ovo, kad pogledate sve to, budući da se ceo svoj život ste u vojsci praktično, i načelnik generalštaba ste od 2018. godine, kako biste sad uporedili stanje u našoj vojsci, evo kad je pitanje oružje, sada i pre recimo 10, 15, 20 godina, imate dobar uvid. Da ostavim po strani količinu i broj, što ne može da se poredi. Znate, s čim bi ja uporedio Lazara 3, kada ga nikad nismo imali? Nema ga u pešadijskim jedinicama, bio tam 150. Znate, s čim mi to komparativno treba da uporedimo? S čim da uporedim novi modernizovani tenk M-86? S čim da uporedim novi oklopni transporter BVP M-80? Kad, da, takav postoji, platforma jeste, ali je totalno drugačije koncipiran i totalno je drugačije modernizovan. Njegove performanse su totalno drugačije, veće, a to veće utiče na sposobnost. Jako je teško gledati kroz tu prizmu, ali
posmatrajmo stvari ovako. Znači, Vojska Srbije trenutno ima sposobnost da kontroliše vazdušni prostor. Ima sposobnost da brani vazdušni prostor. Odbranom vazdušnog prostora brani se i suverenitet i teritorijalni integritet. Znači, može da reaguje. Ima oči, ima raketne sisteme, ima vazduhoplovne sredstva koja mogu da pariraju i odgovore svima u regionu. S druge strane, naša artiljerija ima domet preko 40 km. Naši raketni cevni sistemi, kalibre 155 mm i nadalje, znači, ostvaruju vatru na daljinama do 40 km. Ranije smo mi imali smo znači, kalibar 130 mm, gde je daljina gađanja bila nekih 27 km. Sada je to podignuto na 30, podignuto je na 40, a radi se razvoj rakete 128 mm za daljinu od 50 km. Evo komparacije. Znači, Vojska Srbije može da gađa ciljeve i ostvaruje vatrene udare na ovim daljinama. Što ne zaostaje uopšte u odnosu na savremene sisteme i na savremenu borbenu tehniku. Kakva je trenutno bezbednostna situacija kad je reč o Kosovu i Metohiji? Bio je ovde ove nedelje i generalni sekretar NATO-a. Pa, znate šta? Definitivno je stanje na Kosovu i Metohiji složeno i veoma, veoma komplikovano. U nedostatku čak i razgovora na temu uslovno rečeno normalizacije odnosa, ostavlja se prostor za bilo šta što može da se podvede pod sukobima, tinjajućim odnosima u smislu eskalacije i tako dalje. I svake godine, ako pogledate, mi imamo određenu spiralu gde se bukvalno krećemo na ivici možda čak i većih sukoba. Imali smo incidente u maju mjesecu ove godine, imali smo incidente u septembru mjesecu. Ko može da garantuje da isključi neke buduće kad vi nemate bukvalno opcije u političkom smislu koje vam garantuju da bi možda bezbednost i stabilnost ušla u neki kolosek koji garantuje da se makar ništa drugo održi u sadašnjem i postojećem stanju. Mi imamo trenutno na snazi preveliki broj ili prekomerno angažovanje policijskih snaga na severu. Bukvalno na 24 nekih pozicija se nalaze snage kosovske policije, bilo da su specijalne interventne, bilo da su specijalne operativne jedinice. Uz to dodajem i da je KFOR podigao svoje prisustvo ne samo na celokupnoj teritoriji, nego i na severu Kosova i Metohije. I to je nešto što onako posmatrano kroz prizmu bezbednosti meni kao vojniku koji se bavi tim pitanjima ne uliva previše nade da će se doći do nekog rešenja koji je na duže staze garant možda stabilnosti i mira u celini. Ali naša vojska je na administrativnoj liniji, motri, prati i spremna da reaguje u slučaju izbijanja neke... Ma, imamo mi svoje zadatke jasno definisane, od toga ne odstupamo i u krajnjoj meri naređenja dobijena od strane vrhovnog komandanta se sprovode u potpunosti. Na stranu je druga priča koja se odnosi na naše sporazumne odnose u kontekstu vojno-tehničkog sporazuma i svega onoga što se vezuje na rezoluciju 1244 i naše uslovno razmeštanje u kopnoj zoni bezbednosti od 2001. godine su u većoj ili manjoj varijanti ili obimu menjalo s aspekta upotrebe brojne veličine snaga. Ali u suštini mi smo prisutni, obezbeđujemo administrativnu liniju i kontrolišemo u potpunosti kopnu zonu bezbednosti. Ja sam pre neki dan obavio razgovore sa komandantom KFOR-a. Dobio sam neke garancije za angažovanje snaga KFOR-a duž administrativne linije. Očekujem razgovor i u ponedeljak sa njim u kontekstu razmene određenih informacija o stanju bezbednosti i nadam se zaista da će KFOR u svom kapacitetu imati dovoljno snage da bude faktor koji stabiliše i faktor koji jednostavno štiti
srpski narod na Kosovo i Metohiji. Generalno, ima li još nešto bitno što je važno da istaknete vi danas ovde? Pa to je onaj socijalni status vojnika za koji se borimo svaki dan. Evo, u okviru projekta 5000, taj projekat koji se odnosi na 5000 pripadnika specijalnih jedinica je u toku. Prva faza je završena, već 300 i nešto ugovora je potpisano. Ta lica su prošla tešku, uslovno rečeno, selektivnu obuku u trajanju 10 nedelja, nalaze se na obuci u jedinicama koje su planirane da budu nosioci projekta 5000. Potpisali su ugovore, sva ona obećanja koje su data od strane državnog nivoa su ispunjena, minimalna plata tih ljudi je otpočela od 1. augusta i iznosi 200.000 dinara, kao i što je rečeno, kao što je obećano. Mi smo nastavili dalje, druga faza je u toku, 150 pripadnika ili kandidata, bolje reći, se trenutno nalazi na nekoj obuci koja bi trebala da ih uvojniči pre nego što uđemo u selektivnu pripremu tih kandidata i nadam se do sledeće godine, po nivoima angažovanja u projektu 5000, mi ćemo se truditi da ispunimo sva naređenja koje smo dobili. Naravno, pratimo i ovo što se odnosi, ne zaostajemo mnogo ni za druge jedinice. Ja sam sinoć pričao sa vrhovnim komandantom na temu šta bi to trebalo još uraditi vezano za status svakog vojnika. Razgovarao sam i sa ministrom odbrane, predložit ću mu neka rešenja. U toku su analize koje dovode Vojsku Srbije da razmišlja o izgradnji i podizanju određenih operativnih sposobnosti kad govorimo o sposobnosti da Vojska samostalno, na primjer, može da priprema hranu. To podrazumeva da podignete nivo broja kuvara, odnosno da ti kuvare imaju sposobnost da pripremaju jela, a poštovanjem naređenja koje se odnosi na podizanje normativa hrane u ratnim rezervama, goriva, ubojnih borbenih sredstava, gde smo mi tu granicu podigli mnogo, mnogo visoko, možda će se postaviti pitanje i zanavljanja određenih artikala. Pa evo, moji će predlozi biti usmereni da predložim Ministarstvo odbrane da eventualno svim pripadnicima Vojske Srbije obezbedimo po jedan obrok ili jedan, uslovno rečeno, doručak za svakog pripadnika koji bi bio sponzorisan od strane jedinice kroz formu obuke i osposobljavanja kuvara, a sa druge strane imali bi zanavljanje naših artikala hrane. Predsednik je naredio da nivo robnih ratnih rezervi bude na 60 dana. E sad, to je za ratnu vojsku mnogo velika količina i pasulja, i graška, i konzervi, i ulja, i tako dalje. I to mora da se zanavlja. Kad se zanavlja, mora se troši. A ovako bi vojska mogla da radi na sebi, odnosno da kuvarske sposobnosti podigre na neki viši nivo. Želeo bih još jednom da istaknem i ono što se ne vidi u kompletnom procesu, a odnosi se na infrastrukturne projekte. Znači, sve ovo o čemu mi pričamo danas, a dotiče se novih sredstava, prati infrastrukturni projekti, prate naši hangari, prate kasarne, Marija, nova kasarna u Loznici, revitalizovana u potpunosti, primila je već deo jedinica i intenzivno, zaista intenzivno radimo na tim procesima. Hvala vam mnogo što ste bili, generale, ovdje. Uvijek mi je čast kada dođete. Hvala veliko. Hvala vama.